razgovaramo o poslednjoj rundi dijaloga Beograda i Prištine, o izveštaju, o zajednici srpskih opština i izveštaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ban Ki-muna. Razgovaramo u temi danas sa Markom Đurićem, direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i pozdrav svim našim gledalcima. Evo ovako, dakle, još jedan razgovor sa prištinskom delegacijom u Briselu je prošao neuspešno. Reč je bila o energetici. Šta se dogodilo? Pa, ne zavisi iz kog ugla gledate. Iz našeg ugla to nije prošlo baš tako neuspešno, u smislu toga da se prištinska strana u tim razgovorima istrčala, uhvatili su se za to ko treba da bude osnivač kompanije koja treba da snabdeva električnom energijom srpske sredine na severu Kosova i Metohije. I iako je u sporazumu definisano da su osnivači te kompanije Elektroprivreda Srbije i zajednica srpskih opština, oni su insistirali na nečem sasvim drugom, iako to na papiru koji su potpisali piše, i onda nisu morali, nije bilo prostora da se sad nešto mi međusobno tu raspravljamo, nego su se oni sve vreme raspravljali sa posrednicima iz Evropske unije, a mi smo mogli tih nekoliko sati bukvalno da se, što bi se reklo, opustimo i da posmatramo svu svađu. Dobro. A naravno nama nije u interesu da se ne nalaze rešenja, ali svakako da za nas nije dobro kada imamo različite stavove u odnosu na one koji su posrednici i da je nešto povoljnije kada je to slučaj sa drugom stranom. Dobro, ali samo da objasnimo gledalcima, dakle, šta je bilo uopšte tema. Elektroprivreda Srbije je, dakle, vi ste predložili da Elektroprivreda Srbije otvori ćerka firmu u severnom delu. To prištinska strana nekako ne želi. Glavno pitanje oko energetike na severu Kosova i Metohije je zapravo ko će kontrolisati prenosnu mrežu i ko će kontrolisati proizvodne pogone, odnosno hidropotencijale, jezero, gazivode. Tamo postoji i jedna proizvodnja električne energije, postoji i trafostanica sa koje se snabdeva većina severa Kosova i Metohije. Dakle, ko će to kontrolisati, to je ključno pitanje. I političko, i bezbednosno, i strateško, zbog toga što se sa hidropotencijala gazivode vodom snabdevaju ne samo delovi severa Kosova i Metohije, nego praktično i dobar deo samog Kosova, dakle, gde žive i Albanci, a dobar deo tog jezera se nalazi i na teritoriji centralne Srbije. Dakle, za nas je celo to jezero u Srbiji. Pa dakle, dve trećine tog jezera u stvari je u Srbiji. Pa 90% vodnih potencijala koje to jezero ima se prikupljaju u centralnoj Srbiji. A jedan dobar deo se nalazi i teritorijalno u centralnoj Srbiji, tako da za nas to jezero, i to je i predsednik vlade više puta pominjao, ne može da bude predmet diskusije u razgovoru. A ovde imam utisak da će najspornije pitanje u budućnosti u tim razgovorima biti ko će biti distributer operativnog sistema. Dakle, ko će da bude, koja kompanija će biti zadužena za distribuciju. Mi se borimo za to da to bude srpska kompanija, zbog toga što onaj ko je distributer po tim nekim evropskim propisima i pravilima, on je istovremeno i titular, odnosno vlasnik te svojine koja postoji tamo. To je na izgled jedno onako usko stručno pitanje, ali verujte, uopšte nije sve jedno ko će odlučivati o tome kada se isključuje struja, kada se pali struja u srpskim sredinama, ko vrši radove, ko dolazi našim ljudima na brojilo da im naplati električnu energiju. To uopšte nisu na Kosovu i Metohiji naivna pitanja. Da, ali kada razgovarate, eto, posle ovih poslednjih susreta, kakav je vaš utisak? Koliko je teško da se postigne najbolje za naše ljude koji žive na Kosovu i Metohiji? Pa moj utisak je da vrlo često i zaista se trudim da ne govorim negativno o drugoj strani, zato što mislim da jedan od glavnih rezultata ovih razgovora treba da budu upravo i pozitivne poruke, poruke koje će doprineti i smirivanju strasti i normalizaciji odnosa i poboljšanju međuljudskih odnosa. A naravno da utiče i na komšijske i na svake druge odnose ako svakog dana sa televizije dolaze negativne poruke. Ali ja moram istine radi da kažem da zaista prištinska delegacija u tim razgovorima sve vreme ima jedan stav koji nije orijentisan ka pronalaženju pragmatičnih rešenja, već je pre svega skoncentrisan na
statusna pitanja, na pokušaj da se prisvoji ono što nije njihovo i u toj situaciji naravno da mi ne možemo da omogućimo takvo ponašanje. Dakle, oni kao da nisu vrlo često suštinski zainteresovani za dobro, praktično rešenje koje omogućava obema stranama da budu zadovoljne, nego hoće da isteruju svoje političke ciljeve preko pitanja koje u stvari se odnose na život, svakodnevni život običnih ljudi. Dakle, preko grbače građana oni žele da guraju veliku politiku. Ali to smo videli i kada je reč o zajednici srpskih opština. Dakle, oni su odbili da pričaju o tome i želili su da to prolongiraju. Tako smo bar mi iz medija shvatili da je to u suštini bilo jedno prolongiranje. Vi ste rekli da je to grubo kršenje Briselskog sporazuma. Sa druge strane, čuli smo i kada pričamo o tim javnim izjavama da je Edita Tahiri rekla da vi lažete. Naravno da je to ozbiljno i veliko kršenje sporazuma i svako ko pogleda tekst Briselskog sporazuma videće da je onih prvih šest tačaka, prvi deo Briselskog sporazuma se odnosi na stvaranje zajednice srpskih opština, a zatim plan sprovođenja Briselskog sporazuma, prve dve tačke se odnose, jedna na izmenu zakona da bi se stvorila zajednica, druga tačka se odnosi na samo osnivanje zajednice srpskih opština i svako ko ima prilike to da vidi, da pročita, a to je dostupno i na internetu i na sajtovima vlade i kancelarije za Kosovo i Metohiju i svugde drugde, može da vidi da je to tako. I sada, kada imate sa druge strane takvu vrstu izjava kao što je izjava gospođe Tahiri, onda to znači da postoji odsustvo dobre volje da se normalizuju odnosi. Onda to znači jedno, nije to samo grubo vređanje nekoga pojedinačno, to je slanje jedne negativne poruke u odnosu na sve institucije Srbije i u odnosu na sam proces normalizacije. Naravno, na takvu vrstu nepristojnosti ne pada mi na pamet da to komentarišem ili da na to odgovaram. Dobro, ali nama je važno da li je to zaista kršenje, dakle, da li ste vi bili u pravu. Naš narod ima izreku, ako koza laže, rog ne laže. Mislim da je dovoljno svakome da pogleda šta piše na papiru i da vidi. Ali kada oni odluče da se ne pojave na pregovorima o zajednici srpskih opština, kako bi trebalo, na primer, bilo ko da reaguje? Zašto oni nikakve sankcije ne trpe zbog toga? Ko njima dozvoli da se ne pojave na tim razgovorima? Zašto Brisel tada ne sankcioniše na bilo koji način? I tu dolazimo do jednog veoma važnog pitanja. Dakle, Evropska unija u ovim razgovorima nije i ne treba da se ponaša samo kao posrednik u razgovorima. Evropska unija je pre svega garant sporazuma koji se postižu. I to je, kada se u razgovore ušlo, tada gospođa Ashton nedvosmisleno i potvrdila svojom izjavom prilikom potpisivanja Briselskog sporazuma. Tako da mi očekujemo veoma aktivnu ulogu Evropske unije i posrednika, dakle govorimo o ovom timu koji se bavi samim pregovorima, da bi se sporazumi sprovodili i da bi se omogućilo dalje napredovanje u tom procesu normalizacije. Ne možemo da prihvatimo situaciju u kojoj će samo jedna strana biti stalno obavezivana i pritiskivana i to je stav o kome je na kraju krajeva i predsednik vlade i celokupno državno rukovodstvo najotvorenije razgovaralo prilikom skorašnjih susreta sa najvišim evropskim zvaničnicima. Stiče se utisak da mi nekako ispunjavamo sve naše obaveze, da radimo sve kako piše u sporazumu, a da druga strana nekako otprilike kako oni žele, kako se kad njima sviđa, pa mi negde nije jasno zbog čega oni nikakve sankcije ne trpe. Dakle, mora da postoji neko ko će to da sankcioniše. Ja mislim da je to što oni rade za njih dugoročno veoma loše, zato što kredibilitet se teško stiče, a neuporedivo lakše se gubi. I mislim da oni narušavaju sopstveni kredibilitet takvom vrstom nastupa kao ovaj koji ste pominjali. A da li bi oni mogli sami da donesu takvu odluku? Da li možda je to bio savet sa neke druge strane da se tu ne pojave ili ne? Ja mislim da ste vi u pravu, mislim da su oni nesamostalni u mnogo čemu, u mnogo čemu su nesamostalni, a u mnogo čemu su nesamostalni i kada reču o unutrašnjoj politici i kada reču o onome što oni nazivaju spoljnom politikom, a kada reču o konkretnim razgovorima, isto mislim da postoje i države i organizacije koje su više naklonjene jednoj strani od druge,
i tu, tu nema nikakvih tajni, ali isto tako mislim da ne može da se pobegne od onoga što je u pisanoj formi preuzeto kao obaveza. Na kraju krajeva ni mi nismo ljudi koji žmure pred tim, niti koji će prihvatiti u bilo kom trenutku da žmure. Zato smo jasno i poslali poruku, dakle, dalji napredak u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Svaki dalji korak ide preko stvaranja zajednice srpskih opština. Dakle, da bi se bilo šta novo, kvalitetno i suštinski postiglo u normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, neophodno je da bude osnovana zajednica srpskih opština. Bez toga je nemoguć dalji napredak i ni Priština neće moći da ostvari neke svoje ciljeve i ambicije i želje koje oni svojim građanima ovaj obećavaju. Dobro, da, i bez da li... toga da, da se pokažu kao ljudi koji poštuju. A da li sada znamo kada je sledeća runda pregovora, kada je reč o zajednici srpskih opština? Trenutno postoje napori Evropske unije da privole Prištinu da do kraja maja bude jedan sastanak koji bi trajao možda i nekoliko dana na tu temu. Ali vidjet ćemo. Prošli put kada je taj sastanak bio zakazan, svi znamo šta se dogodilo. Oni su upravo vas zbog toga i pitam. Da li, oni su u poslednji trenutak to otkazali. Moj utisak je da, govoreći o široj slici, moj utisak je da će biti izvršen pritisak na Prištinu da se ti razgovori održe. A kada je reč o specijalnom sudu za zločine OVK, kada će on biti formiran? Jedna od ključnih tema na kojima insistiramo u razgovorima, u svim razgovorima i sa najvišim zvaničnicima i sa ljudima koji vode dijalog, jeste da mora biti pravde za žrtve na Kosovu i Metohiji. I više od 250.000 još uvek proteranih, hiljade nestalih, hiljade ubijenih u tim zločinima, još uvek bez kažnjenih krivaca za tako nešto. Očekujem da će do kraja maja vrlo moguće u pokrajinskoj skupštini biti glasanje o tome, da bude osnovan, da bude podržano osnivanje Međunarodnog suda za zločine OVK. Mi Srbi imamo negativno iskustvo, relativno, ili iskustvo koje nam daje razlog za određenu dozu skepse kada je reč o, radu sudova na Kosovu i Metohiji. Zbog toga mislim da u sve manjkavosti međunarodnog pravosuđa ima daleko više šansi da neko stvarno bude pozvan na odgovornosti pred međunarodnim pravosuđem u svu njegovu manjkavost nego na ovaj način. A ratni zločin nikada ne zastareva i mi ćemo goniti pre ili kasnije one koji su odgovorni za, to. Ne zaboravite, posle Drugog svetskog rata decenijama, pa do dana današnjeg traje lov na naciste i na zločince koji su počinili stravične stvari u ime Trećeg Rajha. Dobro, ali svakako bismo voljeli... Ratni zločin ne zastareva, ni oni koji su u ime bilo koje ideologije na Kosovu i Metohiji činili zločine, ne treba da se nadaju da će izbeći ruku pravde. I svakako se nadamo da će to mnogo kraćem roku biti rešeno nego kada je reč o Drugom svetskom ratu. Ali telekomunikacije su sledeća tema oko koje će se raspravljati u Briselu. U kom smislu mi pregovaramo i šta je u stvari osnovni problem kada je reč o telekomunikacijama? Pa, kada je reč o telekomunikacijama, vi znate da prištinske vlasti nekoliko godina unazad, pre 5-6 godina, su nelegalno upale na niz objekata Telekoma Srbije, da su zaplenile opremu za mobilnu telefoniju, da je veći deo teritorije Kosova i Metohije ostao i bez signala fiksne i bez signala mobilne telefonije, u nečemu što mi smatramo nasiljem. I oni su tu opremu zadržali za sebe. Veliki delovi naših sredina prinuđeni su da koriste kartice sa brojevima iz Monaka i Slovenije, pošto oni pružaju usluge te telefonije preko nekih lokalnih provajdera. Ovi razgovori sada imaju za cilj sa jedne strane da Telekom Srbije može preko svoje firme na Kosovu i Metohiji da nesmetano obavlja svoje funkcionisanje. To je reč o jednoj vrsti političke trgovine, dakle, u kojoj bi Srbija trebala da od Međunarodne telekomunikacione unije zatraži još jedan pozivni broj za sebe, pošto države imaju prava da imaju više pozivnih brojeva, da taj broj bude korišćen kada iz inostranstva zovete teritoriju Kosova i Metohije, a u unutrašnjem saobraćaju, dakle kada iz Beograda zovete Prištinu, trebalo bi da ostane sve isto. E sada oko toga traje natezanje. Dakle, prvo,
mora da se omogući Telekomu da mu se vrati oprema, da mu se omogući da nesmetano radi, da mu se da licenca od strane pokrajinskih institucija koja će garantovati to da mu niko neće smetati, da se dogovori da tarifa ostane ista, da ta interkonekcija, kako se to kaže, dakle pozivni brojevi ostanu isti, da ne morate da zovete kao da zovete inostranstvo. Onog momenta kada jako bi se to dogovorilo, moglo bi da se razgovara i o ovoj drugoj stvari. A dobro, da li tu u tom smislu postoje opstrukcije Prištine? Pa postoji nespremnost da se stvari urede istovremeno. Oni bi prvo hteli da pozivni broj bude uzet od ITU-a za teritoriju Kosova i Metohije, pa onda kao naknadno ćemo da razgovaramo, odnosno naknadno će biti izdata licenca. A što znači pozivni broj? Mi hoćemo da to bude, ako se ta vrsta sporazuma postiže, a to će biti stvar jedne šire političke procene, da li i kada će do toga doći. Ali ako oni dobiju pozivni broj, šta to znači? Da li to išta znači u smislu statusa? Pa to ne znači ništa, niti može da znači bilo šta u smislu statusa, zbog toga što je Srbija članica te Međunarodne telekomunikacione unije i ona bi u tom slučaju imala dva pozivna broja. A kada birate iz Beograda Prištinu, ništa se ne bi promenilo i dalje biste okretali isti pozivni broj međugradsku konekciju. Međutim, kad birate iz inostranstva, onda bi tu postojala neka vrsta razlike. I naravno da bi Albanci to potrčali da predstave kao jedan uspeh u statusnom pitanju. Međutim, nama je cilj, nama je interes da se telekomunikacije, da se telefonija normalno odvija u srpskim sredinama, da naši ljudi ne moraju da strepe sutra koji će im pozivni broj biti, kakva će tarifa biti, znači i za naše ljude bi ostalo sve isto. I to je glavna poenta. I ne samo da bi ostalo sve isto, nego bi i u one sredine gde mobilne telefonije nije bilo duži niz godina, ta mobilna telefonija morala da se ovaj put bez opstrukcije vlasti u Prištini radi. Dakle, naš pregovarački tim bi nastojao u tim razgovorima da naša strana izgubi što je manje više moguće, da dobije što je više moguće i naravno da u statusnom smislu se na bilo koji način ne ugrozi pozicija Srbije. Osiguranje je isto važna tema. Dakle, to je isto nešto što muči naše ljude koji žive na teritoriji Kosova i Metohije. Koliko vi plaćate kada idete na Kosovo i Metohiju? Koliko je osiguranje? Da li je to velika suma? Kada se ide na sever Kosova i Metohije, nikakvih plaćanja te vrste nema. Kada se ide u južne delove, dakle preko Merdara i preko drugih administrativnih prelaza, plaćaju se različite vrste osiguranja. 20-30 evra, zavisno od toga koliko, kada idete iz centralne Srbije na Kosovo i Metohiju, i znatno više kada idete sa Kosova i Metohije u centralnu Srbiju. I to nije dobro. To je ogroman problem za naše ljude. To je problem za naše ljude koji žive na Kosovu i Metohiji, u Kosovskom Pomoravlju, tamo u par opština oko Gnjilana, vi imate 40.000 Srba. I ti ljudi, a i ne samo oni, nego i svi ljudi iz centralnog Kosmeta, gravitiraju ka Vranju, ka Nišu, ka gradovima na jugu Srbije, pa na kraju krajeva idu i često i za Beograd. I oni moraju da, kada imaju pokrajinske tablice, moraju na administrativnim prelazima da plaćaju izuzetno skupe takse. Mi radimo sa udruženjima osiguravača, pošto su to privatne kompanije, da ih spojimo i da učinimo da se više ne plaća ništa na administrativnim prelazima. Ti razgovori nisu laki, pošto su u pitanju komercijalni interesi, ali država će izvršiti i pritisak u meri u kojoj je potrebno da bi se to pitanje sklonilo sa... I da jednostavno ljudi mogu da normalno prelaze granice bez... Inače, ono što treba reći je da i te države koje su priznale nezavisnost Kosova, znači evropske države koje su priznale nezavisnost Kosova, imaju tu pomalo jedan, rekao bih, nedosledan stav. Znači, oni priznaju nezavisnost Kosova, jednostrano proglašenu, koju mi ne priznajemo, ali ne priznaju njihove registarske tablice, ne priznaju njihove zelene karte, ne priznaju ništa drugo i njihovi osiguravajući zavodi očekuju da mi snosimo neku vrstu, odnosno da naši osiguravajući zavodi snose odgovornost za ta vozila.
Dakle, još jedan, mislim, to, da, još jedan nesporazum i apsurd. Dobro, ono što je isto vrlo značajno jeste bezbednosna situacija na Kosovu i Metohiji posle svega ovoga što se dogodilo u Makedoniji. Imali ste i sastanak, kakvi su zaključci, koliko je sada i to područje osetljivo, koliko postoji mogućnosti da se nešto dogodi slično? Negde se sve to podvodi pod priču o velikoj Albaniji, koja, o tome smo govorili prošli put kad ste bili ovde, ali evo sada ovako trenutna situacija kada je bezbednost u pitanju. Pa u razgovorima koje sam imao i koje smo imali sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, pre svega smo im poslali poruku da je Srbija tu sa njima i uz njih. I zlu ne trebalo, Srbija je uvek tu sa svojim narodom gde god da se on nalazi i to je ono što oni treba da znaju. Naravno, tražili smo da se poveća nivo budnosti, opreznosti, pažnje, da se uspostave policijski punktovi, patrole i sve ostalo u srpskim sredinama gde je to potrebno. Ljudi su se organizovali, naročito na jugu Kosova i Metohije, postoji jedna opšta budnost u srpskim sredinama. Takođe, u kontaktu smo sa KFOR-om, koji je svoju aktivnost, kao i EULEX, intenzivirao na Kosovu i Metohiji. Nisam do kraja spokojen. Postoje informacije i o različitim grupama koje imaju opasne namere i o, o jednoj lošoj političkoj klimi koja je dovela do toga da imamo ove događaje u Kumanovu. Međutim, Srbi na Kosovu i Metohiji drže se po tom pitanju složno i zajedno i imaju punu podršku Srbije koja radi sa međunarodnim organizacijama koje su prevashodno odgovorne za bezbednost naših ljudi i da kažem, sada neke neposredne pretnje i opasnosti nema, ali kažem vam, opšta klima je dosta loša. Ali da li se oni plaše od te priče o Velike Albanije? Dakle, to se jedno vreme samo govorilo, kroz medije se provlačilo, onda se dogodio taj teroristički napad u Makedoniji. Nekako nas je sve prilično zabrinuo. Čini mi se možda najviše upravo ljude koji žive na Kosovu i Metohiji i negde sve izjave koje smo imali od zvaničnika Albanije nisu prošle tako iskritiko. Vrlo su bile umerene kritike, a nakon svih tih izjava dogodio se taj teroristički napad. Mislim da je za naše ljude na Kosovu i Metohiji jako puno značio momentalan i jasan stav Beograda da stvaranje Velike Albanije dok postoji Srbija nikada neće biti dozvoljeno. I to je stav koji je i predsednik vlade par sati nakon prvih spornih izjava gospodina Rame i ostalih dao. Tako da to je ono što je ljude na Kosovu interesovalo da čuju zbog toga što oni znaju da iza reči predsednika vlade, iza reči iza kojih stoji država, stoji i ozbiljnost. Tako da u tom smislu ta izjava je dosta umirila naše ljude na Kosovu i Metohiji, ali moram da kažem da opšta klima koja je stvorena u regionu vezano za temu Velike Albanije svakako da unosi zabrinutost među naše ljude na Kosovu i Metohiji, zbog toga što se stiče utisak da postoje mnogi albanski političari koji još uvek ne samo da se nisu okrenuli budućnosti, normalizaciji i saradnji, nego još uvek vide i Srbe i sve druge koji nisu deo njihovog naroda kao problem i kao teret. I naravno da se u takvim okolnostima i u takvim uslovima naši ljudi ne osjećaju dobrodošli ni u institucijama, ni bilo gde drugo. I to je jako loš signal i ne mislim da su reakcije međunarodnih zvaničnika bile onakve kakve bi bile da je neko od nas zauzeo sličan stav za neki drugi deo neke druge zemlje u regionu ili nešto tome slično. Naravno, niko od naših političara se na taj način neodgovorno nikada nije ponašao, niti bi se ponašao, iako istorijski, politički i na svaki drugi način imamo neuporedivo više osnova da od Albanaca da dajemo takve izjave. Ne smemo ni da zamislimo što bi bilo kada bi neko od naših političara rekao da ćemo se mi ujediniti kroz Evropsku uniju, da će se srpski narod na taj način ujediniti. A oni su rekli, mi ćemo se ujediniti
ujediniti kroz Evropsku uniju, a ako se ne ujedinimo kroz Evropsku uniju, onda ćemo se ujediniti na klasičan način. Što je vrlo problematično. Dobro, za što to je klasičan san. Da. Za sam kraj razgovora volio bih samo još nešto da pomenem, a to je da smo navikli da nam se političari obraćaju, odnosno da se gostima iz inostranstva obraćaju na engleskom, francuskom, nemačkom jeziku, dakle to smo negde navikli, ali vi ste negde iznenadili izraelske srednjoškolce kada ste im se obratili na tečnom hebrejskom jeziku. Pa tačno da su bili su prilično iznenađeni i pomalo šokirani, ali to je zato što ih njihov domaćin nije pripremio na to. Ja sam u detinjstvu nekoliko godina živeo u Izraelu, imao sam prilike da se upoznam sa njihovom kulturom, civilizacijom, sa načinom na koji se oni bore sa sličnim problemima kakav naš narod ima na Kosovu i Metohiji. Ima mnogo paralela između Izraela i Srbije. Za nas Srbe Kosovo je naš Jerusalim, Jevrejima je Jerusalim temelj njihovog identiteta, kulture i civilizacije. Zajedničko nam je i stradanje i patnje u Drugom svjetskom ratu i postoji tu jedna specifična relacija. Enrico Josif je svojevremeno rekao da su Srbi i Jevreji nebeski narodi. Ja bih rekao da su i Srbi i Jevreji narodi koji imaju puno srca, puno duše, drevni narodi, i rekao bih da su i Srbi i Jevreji narodi koji su često omraženi od drugih, ali narodi koji su osuđeni na opstanak. Zbog toga sam ponosan što sam Srbin, ali i što sam imao prilike da se u detinjstvu i kroz svoju baku koja je bila jevrejka upoznam sa jevrejskom kulturom i civilizacijom. Hvala vam mnogo što ste bili gost našeg programa. Sa nama je bio Marko Đurić, direktor Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Hvala još jednom. Hvala.